Viktor Babađi. Te ne uzmem tasnju, jel? Idu u školu, nemoj da uzmeš ta put tasnju, zato postoje rekao nastavnik da ne uzmete tako tasnju. Ok? Ćao, ćao. Eto, stiže u školu. Gde si nastavnike? Gde si? To? Ko je to udara? Zato što si nesposoban. Aj, mrš. Mene mrš. Mrš. Alo, gde ste predećo? Evo me. Dok, taput, kako da kažete engleski? Alo, ja se zovem Marner. Ja znam. Kaži mi. My name is Marner. Ok, ti kažeš to? A ti? Nasilnike? Ba, to znači Marner seriji. Mrš! Mene mrš! Nasilnik, tamo! Šta? Tačno da sam ja pokutio! Nisi! Marner je sad odmor. Ja idem supu. Zato što ja volim to. Ukusno. Ja nemam da jedem. Vosti me. Šta mi ukrade s konju? Još malo. Još malo. Brš! Bravo, on je kraj. Mrš, Marnere. Eto vi. Hauć, ti si kralj Marnere. Kralj si, Boga mi, kralj si, Marnere. Yes. Kako je piješ kola, sine, Marnere? Dobro. Da, baš dobro. Bravo. Pa koliko ocjena si imao? Imao sam peticu. A, plus. Bravo, wow. Tapu neću da ti ne ljuti. Ovo je u februaru. Hvala Bogu. Ovo je bio što si ti. Ćao.